Kome emisije gledanje snimaka, pušten je snimak na kome je prikazan ples Miljane Popović kojim zavodi Zvezdana Slavnića. Ovo je za mene klasično muvanje. Sve se ovdje videlo. Ja razumem Anđelu, ovdje se sve videlo, rekao je Mića. Meni je ovo smešno, ja to moram da kažem. Kada sam ja ušla, Miljana mi je dala mali budžet zbog bubuljica, ali tad nisam znala da li je zaljubljena u Zvezdana, rekla je Anđela. Miljana već ima smišljeno šta će da radi sa njim. Ne daj Bože da je štipnula, ona bi kleknula. Velika je razlika kako Maji to radi, rekao je Ivan. Ja od početka plešem tako, svi znaju da je tako, uvijek igram i sam takva od početka. Kome se sviđa, sviđa, kome ne, žao mi je, ja ću tek tada da igram, rekla je Miljana.